Čega se ljudi najviše plaše da u svojoj sredini, vidite, da budu originalni. I to je hrabrost. Definicija je hrabrosti da budete ono što jeste u sredini koja od vas očekuje, da budete ono što ne od vas očekuje. To je definicija hrabrosti. Ipak se okreći. Tako je. Da vi budete ono. Pa ne, opet vi se ne mogu. Stanite, ovako sam stavio. Definicija hrabrosti je da budete ono što jeste u sredini kod vas, koja od vas očekuje da budete ono što oni žele i što od vas očekuje.